Osnovna škola Emilija Ostojić iz Požege i osnovna škola Matija Gubec iz Tavankuta su jedine dve škole iz Srbije koje su učestvovale na Međunarodnoj školi tehničkih veština u Zagrebu. Od 12. do 15. decembra pet učenika osnovne škole Emilija Ostojić su učestvovali u projektu tehničkih veština. Deci je pružena mogućnost da se upoznaju sa novim modernim tehnologijama i razmeni iskustva i znanja sa svojim vršnjacima. Pa evo ovako, veoma sam ponosna što je naša škola učestvovala u jednom ovakvom projektu i što smo uspeli da otvorimo vrata naše škole i izvan granica Srbije. Da deci prosto pružimo mogućnost da se kreću u smeru primanja novih informacija, jer tehnika govori istim jezikom u čitavom svetu. Ono što mi želimo da pokažemo je da naša škola stvara neki novi svet modernih tehnologija koji prati korak sa vremenom i smatram da znanje treba širiti i da svi mi treba da se umrežimo u jednu mrežu i da to znanje prenosimo i širimo dalje. I jedino je tehnika ta koja može da pomeri granice iznad očekivanog. I mi smo veoma zadovoljni i ponosni što smo učestvovali u ovoj školi i što je neko prepoznao naš kvalitet, trud i zalaganje i uključio prosto našu školu u ovaj projekat, a smatram da nam je to pomoglo upravo ove godine kada smo bili organizatori republičkog takmičenja i kada sam ja kao direktor škole ostvarila saradnju sa nekim, da kažem, ljudima koji su bliski Hrvatskoj zajednici tehničke kulture, inače kao profesor tehničkog obrazovanja, odavno već pratim njihove aktivnosti i daleko su u nekim koracima ispred nas. Osnovna škola Gračani iz Zagreba je bila domaćin i učenici su bili raspoređeni po učionicama gde su imali vežbe iz robotike, modelarstva, programiranja. Različite aktivnosti su bile predviđene za sva tri dana gde je svaki sat bio isprogramiran. Postojala je satnica koje su morali svi da se pridržavaju. Videli smo mnogo novih i raznih tehnika koje do sada ja iskreno nisam videla. I bilo je izuzetna čast videti to i naučiti. Svi su bili toliko dobri prema nama, bili su strpljivi i jednostavno bili su sjajni učitelji. Prvi dan smo posjetili osnovnu školu Gračani gde su nam pokazali neki deo njihovog tehničkog obrazovanja. Tamo smo imali neko predavanje koje su nam predavali deca koja se takmiče iz te oblasti za programiranje robota. Kako se kreće. Posle toga smo otišli do druge laboratorije gde smo radili na spravama, sekli šper ploče i tako pravili novogodišnje ukrase, vetrenjače. Naučili su nas kako da lemimo, kako da koristimo neke mašine. Drugi dan smo otišli do fakulteta, FSB se zove. Tamo su nam pokazali ka čemu teži taj fakultet i to. Najveći utisak mi je ostala radionica kad smo programirali MBOT-ove i veoma mi je bilo zanimljivo.